Dakle, kako popeti traktor na auto? Vrlo jednostavno. Čekaj, džundel. Idemo ponovo. Hop, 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 hop. Ajde još pa evo ga. Tako zakači se. Ga mogu poveza? Ili će ga ispoveza? Ti je gurtno. Je boj ispod tako. Ne bar hoće sve za traktor, ali neću. Škako da gurtne ispod. Jes da ne vidim, a malo i vidim, vidiš. Ajmo. Vozi John Dira kuću. Ako dam stranicu, pojebate malo ga sjeba, zakačio moj točak. Bolje bez. Ajmo. I tako auto vozi traktor, gledaj. Do prvog zavaja dok ga ne iskipa. To je to, sjebo ga je. Traktor se ustali, auto, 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 evo ga. To je to. Tako se popne John Dillon auto.